Ove godine probijaju se svi rekordi u naplati putarine na naplatnoj rampi NAIS. Iako je za prvih 9 dana jula ovde prošlo 20.000 vozila više nego u istom periodu lane, gužvi nema. Frekvencija je dosta pojačana od ranih jutarnjih časova. Očekujemo da se taj trend nastavi tokom čitavog vikenda, naročito danas u poslepodnevnim časovima, tokom čitavog dana u subotu i nedelja prepodnevni časovi. Postojeći trend povećanja broja vozila u smeru od Beograda ka Nišu će se svakako nastaviti sve do kraja meseca i kulminacija će biti prvo vikenda u avgustu kada očekujemo i najveći broj vozila na naplati putarine na naplatnoj stanici Niš. U proseku kroz svaki kanal prođu 3 do 4 vozila u minuti. Iz Švedske idemo za Makedoniju. Nema gužve? Nema. Idemo iz Smedereva za Grčku. Je li ima gužvi na autoputu? Nema, ali ima radovi na putu. Putujemo iz Kragovica, idemo u Nišku banju. Od Nemačku idem za Bulgarsku. Je li ima gužvi na autoputu? Pa ima, ali ide se dobro. 80% automobila koji prođu tokom jula i avgusta kroz naplatnu rampu NAIS dolaze iz zemalja zapadne Evrope. U njima su državljani Turske, Bugarske, Grčke i Albanije. Po tradiciji u julu je povećan broj automobila iz pravca Beograda, a u avgustu ka Beogradu. U putevima Srbije kažu da su spremni za pojačanu frekvenciju saobraćaja. Naravno, svi raspoloživi kanali su u funkciji bez prekida, zahvaljujući angažovanim rezervnim ekipama i kasanata. Po potrebi ćemo otvoriti dodatne reverzibilne trake kako bi, u zavisnosti od intenziteta i smera saobraćaja, kako bi zadržavanje učesnika u saobraćaju sveli na minimum. Pomno se prati i stanje na graničnim prelazima kako se ne bi stvorile gužve, mada onima koji nakon napornog rada idu na odmor u domovinu ne smeta ništa. Idemo iz Švajcarske, a putujem za Makedoniju u Kičevo. I koliko ćete provesti tamo? 3 nedelje. Je li ima gužve na autoputu? Pa malo je bilo, ali moramo, kad je domovina u pitanje, ne pitamo ništa, samo da dolazimo. I jun je bio rekordan. Prošle godine kroz naplatnu rampu NAIS prošlo je 440.000 automobila, a juna ove godine čak 467.000.